posvetila svojim dobrim i nesebičnim roditeljima, čitajući koju jednu pesmu koju sam njima podarila. Mati, pomiluj me krilom ptice. Lale odavno cvetaju u tvojoj gradini. Opet će proleće i blagovesti. Oblaci osluškuju život što teče. Hlebovi od nekud mirišu. Od nekud razboj i ćilimi. Opet će proleće. Blagovesti. Oči su tvoje daleki sever, ledeno nebo snuju. Poznajem ih po zvezdama. Opeće proleće i blagovesti. Život je zašao za tobom, a senka još treperi. Često me pohodiš u snu u selici. Majko, opet će proleće i blagovesti. Poštovana publiko i moji prijatelji, zapravo publiko, blagovesti sam nenamerno uzela, jer je moja mati umrla ujutru pre 9 godina na blagovesti. Moj otac, dobrom ocu Slobodanu, spotače se otac moj, o život boli, za smrt zape bez oproštaja. Jadikom ti nije bilo, ni jeca ja, velike želje ponese visinama, ode ispunjen i ne vrati. Još jednu azani ne da se, pa šta ćemo? Ne samo da se azani ne da, nego ne da nam se. Iako kažemo da je to, da smo nebeski narod, negde smo pogrešili, negde smo mnogo pogrešili, ja ne bih o tome. To je već nešto kosmopolitsko. Ali znam sigurno kako me zvezda vodilja nosi da smo pogrešili. Ovo azani ne da se, neka bude Šumadiji ne da se. U voću sred njiva, azanja sred šivara, sred livada i šumara na brežuljcima u dolini. Još uvek samo sanja. Odljuljala, odhranila, znanjem zadojila i u bolji život ispratila. Pamte brazde uzorane seme, puklo što rodilo nije. Letinu tanku, ćute otupele ruke. Kao da nismo rod rođeni po njivi, po kolevci, po materi, po hlebovima, po uprtama, po raki i mučenici, po izdaji, po praskozorju, po kumstvu, po gorčini, po tami. U staklo se polomila, vidi strostruko čega nema. Neka je, neka više nikom ne veruje. Zna se, a za njim ne da se. Zbirku pesama zatvara jedan novi krug, malo drugačije orijentisanosti. Zatvara je ciklus ljubavnih pesama. U kojima
i socijalnih. Da, pa bih prešla prvo na socijalnu i onda završila s ljubavnim pesmama. A pre, evo ovako, Anđo, vi letite ka ljubavi, a imate dosta smisla i mlada ste žena, bez obzira postoje ljubavi, ljubavi velike prema deci, ljubavi prema suprotnom polu, ljubavi prema roditeljima, prema prijateljima. U toj ljubavnoj poeziji sam ja našla najviše svetlosti. Ove su vam pesme teške. To smo mi. Pa dobro. Žuri prema toj svetlosti, ajde da tako kažem. Šta je mene kao sve pogodilo? Kao moju prijateljicu, profesorku sociologije, Biljanu Kragujevčanku, jednu od malih broja žena koja piše o beloj kugi. Kao doktora Mileta Talijana, kojeg boli do Boga još dalje nestanak srpskog naroda. Ja sam od Dušana Matića uzela jedan stih kad kaže i gde kaže: ne lupaj na vrata stare kuće, kuće više nema. Nema više ko da dočeka tvoje kucanje na vratima. Upravo to je ono što svakoga od nas beleži kao ljudsko biće. Mi kao da ne možemo da shvatimo da se Srbija otisla, otela i da je skoro nema. Kada sam ja bila đak u Azanji, bilo nas je 1500. A sada naša škola u Azanji broji 383 đaka. Šta to znači? To ja ne izmišljam. To doktor Mile ne izmišlja. To moja drugarica sociolog Biljana ne izmišlja. To naučnici ne izmišljaju. To je istina pred kojom se nalazimo. Ko zna koji će narod obeležiti, možda je mnogo za 100 godina, našu Srbiju. Nešto kosmopolitski sada. To je nešto ko nas čeka od ozgo. A mi ili smo se opustili, ili hoćemo da deci pomognemo u svemu, a onda ne želimo i nemamo vremena, ali će nam nekada ostajati kroz naše mlade pokajanje zašto ne rađa smo. Srbija postane rodinka, daleko osta Porodin i Šumadija. Ne rodim polje sa trvenom tišinom, strepnja ostaje. Umire se, prebrojavanje, koliko nas osta. Jalova sela, jalove ulice, izjaloviše se gradovi, šume, planine, virovi, reke. Jalove devojke obezglaviše Srbiju. Ne meni kuće nad zemljom mojom, a zemlja tvrda čeka stada, krda. Njive jalove odavno se prenadale, gavrani se doseljavaju, rode se negde zde,
Psi lutalice društvo nam prave i oni se osilili. Laju na ljude. Bože, da li će imati ko Srbiju da sahrani? Nešto je muk, da li je ovo istina ili... A? Evo, iz refleksivne, odnosno misaone, moj uzvišeni bol. Svaki kamen kao da kaže, Bog je tuga kiše se neće sa njim sresti. I korov zali smo. I na tom srpskim bogohulimo na naše sveto ognjište. Umstvo se izneveri. Komodarstvo osta. Kum po drugarstvu. Kum iz koristi. Kum po ljubavnici. Sami brišemo korene naše. Sami se ništavilu predajemo. Zvezde pogašene. Svršetak moje Srbije. I njom više ništa ne traje. I laži nemaju oblik. Požuri, opevaju pred praznika svet. Tuga od sna i nemoći, ruža u ružičnjaku latice osušila suzom. Da li će u Srbiji danas biti juče, a ne uvek, sutra, suze i više ničeg izvojte ljude. Sve u svemu, prepleo se to neobično zoričino iskovedno, socijalno, rodoljubivo, refleksivno, i na kraju ja se ipak približim svojoj ljubavnoj poeziji. Kako sama pesnikinja kaže, u ovim pesmama otvara svoje srce i ove nam pesme donose bujicu jake emotivnosti i senzibilitete. Važno je da istaknem da je svako od ovih pesama zapravo jedan početak. A početak čega, reći će nam Zorica, kažem, samo jedna pesma, jedna priča. Je li tako? Molim da te pomalo zamalo da mi suze ne krenu. To što čovek godinama nosi u sebi i što čovek u čoveku sazreva godinama, i kada osjeća da nekada mora nešto da pretoči u pero i da ga oživi zauvek pred nekim, je samo Bogom dano. To su odabrani ljudi. Ne bih sebe, i nemojte me shvatiti pogrešno, ne pišem ja da bih ušla u čitanke. Ne pišem ja da bih pisala tako dugo, tako široko, tako veliko. Ja pišem tek onoliko koliko osjećam da moja duša kroz sve to je bolno propativa. Svakako i kroz sirotinju i kroz sve ovo što nas nosi danas, svakako i kroz
ljubav. Ljubav, ona mlada, mladalačka, istančana, vredna, da se ne lažemo, nikada neće zaceliti u nama. Zato Masuka kaže, ovu laž je da se ne zaceli nikad rana i radosti trag. U nama ostaju duše za koje smo voleli, u nama ostaju duše za kojima smo čeznuli, a to je naša podsvest, jer se nikada ne odričemo mladosti. Pa priznali mi to ili ne, nikada nećemo reći žao me mladosti. Dobro, mene je žao nekih najsvetlijih i najsvetijih trenutaka. Naravno, gde, koje nosi mladost. Ali ono, kada bi se čovek vratio baš u mladost, sa ovim godinama mislim da ne bih. Mislim da ne bih. Svako vreme nosi svoje vreme. Ja bih zamolila našu jednu od sestara, Katarinu, nisam pogrešila, Katarinu, koja će govoriti jednu njenu pesmu, a onda će se pozabaviti jednom mojom pesmom. Šta tebe uzdiše? Inače je ona iz naših mladih talenata, učenica koja duboko i zrelo piše. Kao što ste rekli, sekcija koju imamo u školi nas je jako postekla da još više pišemo. Imam i ja nekoliko pesama, zato sam odebrala ovu jednu. Zove se Moja mama. Svakog jutra mene budi i usnama njenim ljudi. Umiva me kao mače, mame nama puno znače. Meni mama sprema jelo i miluje moje čelo. Njene oči toplo zrače, koliko nam mama znači. Sad cipele moje čisti i torbu mi pridržava. U školu se mora ići, govori nam stalno mama. Kad iz škole idem ja, čeka mama pred vratima. U zagrlju ja joj trčim, neću više da je mučim. Draga deco, šta da kažem, ja ne umem da vas lažem. Svako svoju mamu voli, jer se ona za nas voli. Sad bih izrecitovala jednu pesmu pod nazivom Zna, gospod je. Zna. Ne mislim više ni na tebe, ni na sebe, ni na posvećen dar. Ne mogu više da napišem ni jednu ljubav o ljubavi. Kada bih bila nešto drugo, ne bih bila muzika za igru, niti iluzija. Kada bih imala još jedan život, ne bih više napisala ni jednu ljubav o ljubavi. Sve ono što čoveka danas uznemiri, e, to je možda onaj trenutak kada se vraćamo u ono, u onaj period kada smo bili isti, slični, mnogo slični mi, ili tu negde, skoro isti. Kada smo, kada je naš inat bio prosto namerni inat, kada je naš inat bio prosto odušni, i na to onaj više uzrečica, e, hoću zinat u mom mestu i okolina Palanke, uopšte, lokalizam, zinat. Uzela sam ga kao prilogu inat.
Međutim, postoje strašne predrasude. Ovaj inat je vremenom prerastao u nešto zlobno, u zlonamerno, što vuče i određene predrasude. Nekako naš čovek živi u tim predrasudama koje je sam stvorio, izgradio, napravio. A to je što je dozvolio da ostane neobrazovan, što je dozvolio da ostane u svom krugu koji se nikada više nije otvarao da bi on došao do istine. E to njegovo što on smatra da je najbolji je dovelo čoveka do predrasuda određenih. A počinje da mrzi sve oko sebe. Počinje da mrzi pamet. Počinje da mrzi svakoga ko se razlikovao i razlikuje od njega. Ja sam se večito naučena rečima svoje majke i oca družila sa pametnim ljudima da naučim nešto od njih. Nisam od njih zazirala kao dete, kao devojčica, kao devojka, kao udata žena, kao majka, kao supruga, kao domaćica, kao profesor. Uvek su bili ljudi takvi uz mene. Uvek su me podržavali i ja sam bila srećna što mogu da čujem i da naučim mnogo toga od njih. A danas me žao što naša pamet odlazi preko granica, daje sebe i svoju pamet drugima, isceljuje se tamo i na kraju dođe jako, jako umoran od svega. Hoćete, Anđeli, još? Da, ja bih, pošto smo se približili kraju, promovisala dve, dakle, divne ideje. Jedna, zapravo prva ideja je da Zorica nestane ovde, jel tako, Zorica? Rekla sam već da su ljubavne pesme inspiracija da se piše nešto drugo, možda proza. Recite pa reći o tim svojim budućim planovima. Hvala vam. Na mlađima sve i postaje. Ja sam zaboravila, međutim moja koleginica Anđelka nije zaboravila. Htela je da me još malo pre podstakne kako to jedna pesma, jedna priča. U meni se nije pesma rađala samo kao pesma. Nek se rodi pesma pa ići ćemo. Moj život je rodio pesmu. Događaj, zapravo ne događaj, već doživljaj. Nešto što sam ja doživela je rađalo moju pesmu i svaka pesma ima svoju priču. Ja se neću zadržati samo na pesmama, ostaje mi dug. Već sam skoro do kraja došla pišući pesme za decu i nadam se sledeće godine da će izaći štampe, očekujem sigurno, a onda prelazim na zbirku pripovedaka i ostaje upravo i na plakatu upečatljivo ono U inat i svaka pesma, jedna pesma, jedna priča. Obeležit ću na taj način kroz moderno naše sadašnje i prošlo. Druga ideja je zapravo Zoričina ideja da zaista u školi
podstiče rad ovih mladih, talentovanih naraštaja, među kojima jeste i naša večerašnja gošća Katarina. I, dakle, ono što bih još jednom da istaknem, u budućnosti vam zaista blisko i očekuje, dakle, prvo jedna zbirka dečije poezije, poezije odnosno za decu, Zorice Grujić, a neposredno posle toga, nadamo se i zbirci pripovedaka. Ovim bih zatvorila naš književno veče, zahvalila. Imamo, pa ja sam odlučio još dve, tri, izvolite, ljubavna nisu dugačke. Nisu dugačke, se slažete? Dve. Pa taman ljubavnu pesmu. Ja se više neću javljati. Taman posla. Ne, anđelki se žuri. Što se tiče ove ljubavne, pa bih htjela, sigurna sam, još koju da čuje. Ili da se ne rasplače pa da kaže doviđenja svima, prijatno. Ako se ponovo rodim. Ovde sam možda prvi i poslednji put. Novog rođenja se bojim, za istim snom žudim. Bože, ako se ponovo rodim, nek budem mlada zvezda, mesto gde se sunce rađa, a snovi u javoru mene. Ti ćeš tada moj osmeh poznati u budnoj zori. Sebe ispraćam lastama, neka me Bogu odnesu čistotom okupanu. Ruke i moje srce. Godinama spavam raširenih ruku. Moje srce i ja znamo kako si u njega nenadano zišao. Mi samo znamo da tu niko ne stanuje, sem užasa. Tebe nema među živima. Mrak počinje da cveta. Nijedan cvetić da padne mi na srce neće. Raširene ruke čekaju da nam sa neke strane dođe. Rukama i srcem cepam nebo daleko. Spavam. Moje ruke i moje srce osjećaju mrtva usta i tvoj izdisaj. Neka me sahrane rašireni kruk. Ne mogu da se probudim. Neću da se probudim. Spavam. Sanjam tvoje lice. Buda se mirno osvrćem na godine prošle. Skloni te umorne oči. Neću da vidim ništa. Niko te neće danima zvati iz daleka, u nezgodno vreme da čuje tvoj glas. Osvrni se i ti mirno na godine prošle. Neću više da čitam tvoje misli, niti ko krije tajnu poraza. Neka se hladno tone do dna. Sve bleđe, sve luđe, sve tuđe, neću da vidim očaj. Neću da vidim ništa što neću da znam. Negde se glas raspada, vreme zaustavljeno na tren. Čija sam?
nije tajna. Spavam i sanjam svoje lice.